U jednu begelu, ali drugu laganu. Hvala braćo što ste došli na meetup. Voda komšija. Ovo su sve kamenja ja posadio. Joj, dobro. Ti meni prdiš posljednji. Ako neću reći pozdrav svima ljudi, zato što ne znam nikog od vas, ali to moram reći danas na tjeru ovo snimam. Kolega, reći čao za vod. Glavniji sam ovdje. Dole malo, ali to ne babali se. Pa se vaša najbolja osoba. Kamera. Snima. Fražaru. Zaputili smo se ka Neomu. Dobće kopiraj. Ringera. Evo je došla vlog. Ja i Dan sjedim i normalni kolege u akciji. Aj kolege, sviđa. A ja sanju da vozim lomonovim. Ja odvedem je stranu, pa joj kažem jednu tajnu manu, ali ja kažem joj hu. Sama ja to znam, da bih htjela da ti dam, bebo reci mi šta osjećaš. 1000 lajkova ide remix. Ne drogirajte se, djeco, što se mi drogiramo. Može se pit? Šta je? Paljak, Da si ja jednom vidim. Sad smo se zaputili ka tamo. Ajmo na kafu. A? Na kafu? Evo sokić. Odje u kantu. Idemo karako, Rambo je. Pitaj Boga, ovdje možda i drugi imati. Pozdrav, skajbajte i lajkajte, ako ne lajkate ja ću vam doći u kuću. Ovo je najgora žena u gradu. Ovo je cijel ukrok. Kad fali malo sisa. Oj, snimio sam to! To! Ovo te snima. Pusme, sam se... Ne može mukara, brate. A ne, nisam cijeli vloga. Ali prošli put kad smo išli, sad ovaj četvrtak, ne, 90% vloga si ti bio u vlogu. Pa to je donijelo preglede, da još. Možeš malo to vidjeti. Možeš malo Nije, daj da snimiš. Ne, ide sa mnom. Izjum. Begelu, ali drugu laganu. Hvala što ste došli ovako velikom broju. Evo nas na meetupu. Oni su najvjerniji fanovi, ovo je meetup ljudi da vam kažem. Hvala braćo što ste došli na meetup. Veliki respekt. Jako. Braćo moja. Kakva je ekonomska situacija u Bosni? Usrana ko moj život. Ćao. Evo nas na Jablanici. Evo petala. Nakon to reče Vettel, inače ovako šans. Ekstra bodovi za Hamiltona smo lijepi. Hot ovaj ruho, ne, je 190. Znaš šta je počinio sam? A ne, to je brat moj Bakić, šta ga brati? Dođo, brat, dođo. Ovo vam je znači najbolji YouTube video, ne vidim se ništa od svijeta. Kako ste šta ima, evo nas. Ja sam sa estetičarima, onim najtežim, ovo najteži estetičari. Nismo. Mogu li ja Muki molim sto- vas, hoću da budem poznata osoba. Gdje neću da izgorim prije nego što sam došao. U danu jednu begelu, ali drugu. That's a deal, right? Aj, pecnuo si. Što sam te pecla, bježi. To sam pred tebe. 12 i 15, ovdje se nađemo. Jel može? Jel Ajmo, vam Emine. dosta sat vremena ili ćemo u... Lukara, ja vlogam trenutno. Ljudi žele da mene vide, evo je mi. Ko te je? Halo, nisam dugo bio pregled, će past. Vušiću, ti si ipak stari youtuber, ti znaš ovo kako se radi. Vušić je, on je youtuber od nas. Da reci nam nešto novo. Rekao sam da nisi trebalo papučama. Kad je u papučama, gdješ u papučara? Pa kad je papučan? Čekaj, on ima. Ti mi ovdje papučar stiri. Možeš napraviti kompilaciju mojih rosova na tebi ovom vlogu. Poseban video za tebe. Kinlić, onaj patike i ušti u vodu. Čuo, ja bi ja to volio, ali ne dam se skida. A ne skinem se, ja sad ću cijel go, onda... Nimiš ti va... Right, that's a bet, right? Jel imam dobre slike? Brat, imam i ja cijepo. Sad ćemo se.
Ja, tebe, ti meni. Lajkajte kolegi sliku na Instagramu, znate kako mi slika bolja od moje, realno. Ulazi ti moj. Isti čamac moj, dođi vam. Ti mene trebaš reklamirat konju jedan. Lajkajte me. Imaš virove. Upatite vir, odnesete to. A znaš kako dobro kad izađeš, sve te bude Otiću toplo. do neuma, otiću kući. A, to on za video laže, znaš šta. Šta trebam da pričam? Ćao svima. Šta radim sad? Ja kiselim noge. Ja samo hoću da kažem da mi ovdje sjedim u vodi maltene zato što je previše vruće i umirem. Ja? Su mi noge, ali nek sam ja sretna. Hajde mi sad da im dođemo, rutom izgubimo Ismaila Jadija. Hoću neki način. Češ ti izgub tolike ljude. Ma nemam mi pogledaj, popili smo sine. Jednu Jan, jedan slav. A, sine. Nije slavili djel. Još smo mi smo se najedno, ako trošili cijenar. Gdje nisam cijeli dan, pusti malo. Evo ove sirotinje, začka. Nemoj se udarat, evo sirotinje. Jaj, kameni spavač. Vidite, ovo su sve kamenja ja posadio. A mogao sam i ja bac kamijen rezat steći. Vidite, sad imamo još jedan stečak. Ne znam šta piše. Kako je ekonomska hranje Bosne i Hercegovine? Nikako. Šta ti misliš? Ja mislim, isto ovaj stečak kamenit. Ma kaki mogao sam ja baciti 6 kamenja po polju i reći da stećete. Pa to je to. Dan se puhniće na sunce. Ja ne želim dobiti sunčancu. Ti ako hoš dobiti sunčancu da ti poveća se. Tebe već pucalo u glavu. To nije čučanj! Nije to čučanj! Slide with me if you feel like 550 on the Ajmo uzeti kacige ovi koji su uzeli sklonite se da mogu i drugi. Jel će već je očelo? Očelo, yes. Kraljevski. Svejedno bosanskoj glavi ništa ne može biti, ovo je dupli protection. Imamo dijamante kupati. Ja, daj samo kram vidim. Fikicko vam nađi. Iskreno, mislim da je ovo predobro, sad idemo u nevu. Došli smo živi, zdravi, normalni, ne? Ali eto, evo nas u neumojeno more tamo. Živi smo. Ne znam kako stojima nogama. Bukvalno. Ja imam problema. Ti menadžer. Hoćemo odmah na terene. Da, odmah. Kako je na terene, ba ja leć. Ja pojem to. Meni mogu. Može da ključe. Mi smo odmah pored. Odlično. Jel ulazim u patika? Imaš ulazak. Ćao. Pa da, u patikama. Da je ključ u vratima ostavke dale jedne. Ovo odličan je pogled. TV iz prvog svjetskog bakera. Čekaj, imamo rijetku vrstu majmuna. Da nam osiživati večerice. Kupit ćemo. Imamo 3 kreveta. Ma nama treba jedan dosta. Eto ljudi moji, hajmo, oni su već iznervirale, moramo ići. Ko one? Pa Sara zvala, rekla vam radnice da se dođete odmah dole, jeste mutavi. Tako. Možda nam neko bude dirati, zakempamo pare. Kempat ću mi pare, ajde. Što me snimaš to? Da sve ništa. A da zaključamo sobu onda. Nama smo ključ po jedan. Ne brini se, plaćamo ga popola. Ja mala, ne mala napala ribu, a ja ribu volim ja, znači, i jedem ja sad ribu, i haj se normalno, ja, ako baš nako se, ovdje mi zapiru, kašljem, ma nema Boga da izađe. I uglavnom, eto, spasio me hljeb. Ja sam ostao tu sad, na more, evo. Što sam ja to tako normalno? Šta, dolazi nama ona što peškire daje, znači ide samo da vidimo koliko vam treba peškira. Neko je dobro kaže, i završila ona, ja, kaže Kubac, zvaćemo vas ako išta bude, kaže nemojte zvati. Čao, daj mi ključeve. Čekaj, staš se. Pišeš si, druže. Ne da čovjek da piše. Evo ti, druže. Jeste vi ovdje? Jesmo. E pa mi smo tašli do vas. Pa znam. Pa eto. Nemoj se dirati, pa dođe. Alo, pa ne skać. Mater, wow!
Shvatio? Ko sam nogom od tu. Kucko je. Nemoj. Da se sad roškamo ovdje. Nisam ja glup da kad vidim da snima kako ulazi. A da, realno trebao sam se sakriti ono. Realno, danas koji... Šta je bilo sa vede? Uši se! Te pozdijete neki zađe. Malo, znaš što zaspije? Alo, Bolan, ti meni prdiš posljednju. Hajde izađe dakle. Gledaj neba, pošurde nije zašto. Pošurde nije zašto. Vidi nebo, konju! Vidi nebo. Joj! Ja hoću da naslikam. Ulam. Hoćeš piti? Ne biješ, Maks. Už pamću. U madrace. Evo tu. Realno u madrac. U madracu baci pare. Kako to, nije mi jasno. Kako to? Gore u komšiji. Znaš kakve komšince imamo? Znate kakve mi likovi imamo? Znate kako su nam došli ovdje? Likovi stali priča s nama iz Doboje. Ja se preslačim, ja se istušila. Likovi pitaju odakle se ovako iz Zeca. Hoćete li ako Bog da? Čekaj, sad će... Hajde Saro, kaki. Sad će oni za jedno sat i po. Hajde. Sam da se obuku. Ajde opet. Ovdje je sauna, mi nemamo ni klime, ali tako? Nema. Drži, otvaraj prozor taj. Kada je bio, kač. Kuba, debil. Čitav toalet, direkt u šolju. Pa ne da sam profesionalizam. Al bolje mi je na podu zato što mi je ravno. Ajme! Boga mi kaže, ajme zbog... Sraću se. Ja, ovo je kao prvi dan ekskurzije. Prošle godine ekskluzivno. Eto, ništa. Vidjet ćemo se sutra. Novi dan, nova nafaka. Nećeš ti to ikad reći. U 4. Niste vi nam, ja lego u pola jedan. Voda komšija. Saba hajrula komšija. Gdje ste? Evo nas mi nošli. Al ste krmad, ja rane mu. Šta Gledaj, šta ste uradili? Gledaj šta sam ja da vužem samo tu. Ne pogledaj ispod kreveta, ajde molim te, sam pogledaj. To je baki. Ti radiš. Šta si poredio na calje na tu desilo sa Robloxom, baki? sve. Ja sam ti rekao da se mrdam dok spavam, ja sam to gurno u snuru. Mane, drag, uzeo si 2 sira i... Može on, boli njega briga. Ja bi sad došao da se kupat, ali neko i vi strano ležite kad spavate. Ti okreni si tamo od njih. Nalijevo. Znači ja i Čip bježim od Ahmeta Evo ti skenira. i ovi retardi zaključavaju samo kada će neko ukrasti. Evo, budućite kupač. Aha. Hoćemo. Dok budemo šetali. Da. Nekaj gurne, čak da. A već im fazom bio da iz ga gurne iskoči. Baš da sam bojica pali. Tako. Aj Martin! Go! Joj, dobro. Au, dobar! Ajmo sada. To! Ode ljestve. Lik puta. Nije radio. Ajde ćemo se. Evo sad, ajde. Ne mi ne baš čuvaj. Mogę dać ją.
Nek se spucaju nas od mobita, ba da ni ti se čuva. Vidi raskrvario sam, vidi raskrvario. A što je sad kad upali snimanje pa sad da spuca, nego tu mi... Vidi kreve. Da se ne izgori. Ali se dobro slavi. Sufat, nazvat ćemo ga Hašim. Nemojte da se zove Hašim. Viš on bježi. Lovci na ježa. Zoveš nas, idemo na lovci na ježa. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the Bosna 1-0. 1-0 to. Majke mi. Ček protiv koga uopšte igra. Jel ima neki problem, recimo šta ovdje se čaka? Ima problem, ima problem, ima problem. Ima problem, da napravimo problem. Da napravimo problem, jel hoćeš problem? Ne znam, mama. Ja iskočite ovako sus. Log, aj mamu. Epilepsija, ne. Skoči. Ne bilo sa mnom. Čekaj. Gdje si, jel spavaš? Izbudan? Još glupnije što pitaš, izbudan čovjek spava. A ne prati se nego... Daj mu kara. Lupi luster. Opa, ovdje. Opa, nek se sproste. Rustaj na sve. Ajde sad riješi jedan po jedan. Mike, ček, idemo. Da baci, idem ja sada, ide ruke gore. Da se mi ne boje, ide sada Muki leži ovdje, meni brate diže gore, ne moš ti Mukitu ti vrati sve tamo dole, ne ja ću tebe bacit tu u fucking prozor, tu i u fucking neumu, ne moš ovdje ništa, idi sine ovdje i pa. Makat Zaga ovdje da ti smiješ, molim te, nema potrebe, jer kontam da i ova ima veća muda od tebe, ali nema potrebe, kakav teta Feder, vamo skače kod je Feder, jebe ni debeli Feder. kralja! Bravo, Mike! Au, brate! A vidite kak sam na bosanskom napisao si na tekst, imao 6 rima za redom na bosanskom. Da bi bio ko zašto su knjige bitne za ovaj svijet, ja napisao, znači, pita Asma, ja sam repčinu napisao sine, izrepo nastavno. Evo brodicu, koja je manja od makova zrna, ali pola će nas to pozbiti. Mislio sad ću ispati, mislio sad ću propast. Želim da pozdravim trenera Klikera, Muhameda Babića, naučio me da igram Klikera. I trenera mačevanja sa drvenim smeđim stapovima Kubata Imrana. Topio ono. Čak i nije loše delo, iskreno.
Idemo na ručak. Jak ručak? Dani se, zahvalim se prvo za pivo. Evo je miršem ribu. Fakat, jeo sam ribu. Zato što je to makaroni. Nemoj staviti prst preko kamere. Nabijem te nogom ja. Aha, predobro, mukara je baš Sara, ti si problem stvarno. Opa, hej. Kako ti okreneš ovo, brazo? On udarču ženu. Kako ti mu brazalcu? Pogledaj mi kose danas, šta je ovo? Vidi meni kose. Nemaš kose, dakle. Jednosmjerna, čak i biću, ljudi, vrište. Šta je? Lave, ustani, zapni, kreni. Kako me proganja ova ovdje? Šta je? Aj, ona osjeća. Ne čovjek jede, ne još ne snima dok jede. Pa da mu se smijem kasnije. Nemoj. Dobro, on snima, zašto svi gledate u mene? 2 ujutru, čovjek ide picu ko ninja konjač. Možeš krići licije? Ne smiješ. To prodjavamo dosta. Šalim se. Evo, svjedoci se kako vam fore baca, nemaš u WC. Što je to pokvareno? To je gdje smo krenuli. Znaj mala. Pokvareno. 4 dana ti sedmić stoji. Lijepo udišem. 5 ujutro. 4:33. Pola 5. Izgleda ko da... nešto. Izvini se mi. Onaj opis u videu, sami pali sunce. Danas nije spavao. Ja ću zaspat. Šta je ovo? Bježim kišo s prozor. Ovo žao pljušti. Brzo je bitka za ranjenike, nećemo se tu nešto često dugo ne zadržavati. Koji su najznačajniji frontovi Drugog svjetskog rata? Staviš šel, hasa, bub. Kubi, bitaj koji ćeš. Taj. Ja, mitraljez. Ti mi trajes. Ajde sigurno na onom autobu. Silvio prohodaju ožive, ba vi je služno. Druže, ja bi crkvu. Druže, vidi ovo je faci. Našao si me djelozima tu. Tebe ovako pukne ili padne ti kamera dole i nikad je ne nađeš. Pa nije moja. A kako su pucali bez skopova, mrtvi? Šta dođe? Halo, he, evo ja predviđam jedan gore lik. Šta se radi? Vidim, A no scope, druže. ne, dođe ovako. Krekaš 19. Ne, iskrekaš se ovako. Dođe super snajper i oni se skloni se, baš ne. Znači iskrekaš. 360. Onda ga nokaš i pikeksaš ga. Ovako. I onda. Evo neko ovdje traje hardo. Mak, pao ti je tlak, kad te vidim ugušim se, brate, idi ubij se. Nosiš Adidas i Nike, gdje to ima veze, dragi Mak? Vidi ovog lika, glava mu debela, ova nije zgrada, iz kojeg je sela. Ne letiš na čor... Ajde imaš tu čas da djaviš kolega. Ne mogu više niko gledati ovdje. Tako da, to je bilo to što se tiče ovih vlogova, vloga. Vidimo se za 4 godine. Dotad, budite zdravo i uživajte. Pozdrav. Tako je. I sad idemo. Predobro.